Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati ovu logaritamsku jednačinu. Potrebno je da vidimo koje je rešenje te logaritamske jednačine. Dakle, imamo logaritam za osnovu 3 od logaritma za osnovu 3 od 2x minus 5. Treba da bude jednako nuli. Pre nego što krenemo da radimo, morat ćemo da vidimo gde je ova funkcija definisana. Da bi ova funkcija bila definisana, potrebno je da sve ono što se nalazi unutar logaritamske funkcije kao njen argument bude strogo veće od nule. Sad, ako posmatramo ovaj unutrašnji logaritam, dakle njegov ovaj argument 2x minus 5 bi morao da bude strogo veći od nule. Dakle, to je uslov da bi ova funkcija bila definisana. Ovu peticu prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je 2x veće od 5, podelimo nejednakost sa 2 i dobit ćemo da x mora bude veće od 5 polovine. To je sa jedne strane. A sa druge strane, ako posmatramo ovaj logaritam, onda je cela ova zagrada zapravo njen argument. I to mora opet po uslovu da bude veće od nule. Dakle, imat ćemo sada situaciju da i to što se nalazi unutar zagrade ovog spoljašnjeg logaritma mora bude veće od nule. Dakle, logaritam za osnovu 3 od 2x minus 5 će morati da bude veće od nule. To sve dignemo na osnovu 3, pa ćemo imati 3 na logaritam za osnovu 3 od 2x minus 5 mora bude veće od 3 na nulti. Ovde se ponište ova trojka i logaritam za osnovu 3, ostane 2x minus 5, da mora bude veće od 3 na nulti je 1. Sada uzmemo i ovu minus peticu, prebacimo sa desne strane na jednakosti, postane plus 5, bit će da je to 1 plus 5, odnosno 2x će biti veće od 6, podelimo na jednako sa 2x će biti veće od 6 podeljeno sa 2, što je 3. Dakle, ovde sada ćemo morati da vidimo koji će biti uslov definisanosti naše funkcije. Znači, prva je 5 polovine, to je negde 2,5, to je negde ovde. Mora bude strogo veće od toga sa jedne strane, a sa druge strane mora da bude, po ovom drugom uslovu ovde, mora da bude naše rešenje veće od 3. Znači, funkcija će biti naša definisana za x element od 3 do plus beskonačno. Dakle, ovde po x-u, kad idemo ovde plus beskonačno, ovde minus beskonačno. Evo sada krenemo da rešavamo ovu logaritamsku jednačinu i prihvatat ćemo samo ona rešenja koja su veća od 3. Dakle, podignemo ovo sve na osnovu 3, na primer, i bit će da je to 3. Ili možemo recimo ovu nulu da predstavimo kao logaritam za osnovu 3, ajde sve jedno, znači logaritam za osnovu 3 od logaritma za osnovu 3 od 2x minus 5, treba bude jednako logaritam za osnovu 3 od jedinice, pošto logaritam za bilo koju osnovu od jedinice je jednak nuli. I onda se ponište ovaj logaritam za osnovu 3 i logaritam za osnovu 3 i ostane nam da je logaritam za osnovu 3 od 2x minus 5 zapravo jednak 1. Opet sad imamo sa leve strane logaritam za osnovu 3, a ovu jedinicu ćemo da predstavimo kao logaritam za osnovu 3, to će biti logaritam broja 3 za osnovu 3, pošto imamo da je logaritam broja a za osnovu a je uvek jednak 1. Koristimo tu formulu i opet se ponište ovi logaritmi i sa leve i sa desne strane što imaju iste osnove, dobijemo da je 2x minus 5 jednako 3, ovu minus peticu prebacimo sa desne strane, bit će da je 2x jednako 3 plus 5, 2x će dakle biti jednako 8, podelimo celu jednačinu sa 2x će biti jednako 8 podeljeno sa 2, odnosno x će biti jednako 4. Da li je naša funkcija definisana u 4? Jeste, pošto se zahteva da bude rešenje veće od 3, dakle prihvatamo to rešenje i onda je rešenje naše jednačine 4, zaokružujemo odgovor pod B. To je to za sada, pozdrav!